Shock Talk, zašto baš takav naziv? Poigrali smo se malo sa rečima, kreativni tim televizije Prva je odradio fantastičan zadatak, moram da priznam, i ideja je došla, a moram da vam otkrijem da smo, dugo smo većali, gotovo mesec i pa danas smo razmišljali o tome kako će se zvati emisija, u kom pravcu ćemo ići, s obzirom da nam je vrlo šaren sadržaj, morali smo da nađemo adekvatno ime koje će zaokružiti sva tri dana i nekako odluka je došla Talk Show, Shock Talk, pa dobro se rimo i meče. Tri dana, odnosno tri noći, kako su one koncipirane? Tri noći koncipirane su da zapravo svaka emisija bude drugačija sama po sebi i po rubrikama, naravno, koje ćemo imati. Koja je bolje centralna rubrika koju ćemo emitovati tri dana. Ideja je da dva VIP takmičara provedu dva dana u određenoj srpskoj porodici, da li će to biti gradska porodica, seoska porodica, ali da malo približimo ljudima neke prave vrednosti, da njih zapravo implementiramo u njihov način života i da vide koliko je možda teško nekim drugim ljudima. Vrlo je afirmativno, neće očekivati ljudi štale i ostale stvari, ali smo se zaista potrudili da sa našim poznatima na jedan drugačiji način upoznamo Srbiju i predele u koje ćemo ići, jer ćemo svake nedelje obići određeni deo Srbije, deo u koje će naravno naši domaćini biti naše porodice, a i da kroz neke drugačije zadatke malo pokažemo i da vidimo kako to možda pevačice, glumice i sportisti prave džem, ne znam, beru kukuruz, voze traktor i kako obavljaju standardne seoske poslove. Pored toga, naravno, novinarskih priča neće manjkati, na potpuno drugačiji način pod lupom ćemo istraživati živote poznatih i ono što negde nedostaje u domaćim medijima jeste i tih zanimljivih detalja i priča koje smo nekako zaboravili i spustili u ovom turbulentnom vremenu. Tako da ćemo se podsjetiti nekih mnogo velikih zvezda koje smo zaboravili i zbog čega su zapravo tu gde jesu. Kontrast će takođe biti rubrika u kojoj ćemo otkrivati zapravo drugačije uloge naših javnih ličnosti. Glumci koji se bave poljoprivredom i žive od poljoprivrede. Usudi se je takođe zanimljiva rubrika jer ćemo poznate staviti na nesvakidašnji izazov i moram da kažem da smo uradili prvi put na televiziji će ljudi gledati poznate ličnosti u Escape Roomu, čuvenom Escape Roomu, koji je napravljen specijalno za našu emisiju i radili smo mesec i po dana na tom Escape Roomu kako bi napravili adekvatne zadatke. I Escape Room smo postavili u jedan beogradski hotel. I moram da kažem da je u pitanju bila talačka kriza i vrlo je zanimljivo. Posebno je zanimljivo to što smo potpuno četiri različite osobe spojili da budu tim i da rešavaju zajedno zadatke. Koga ćemo imati prilike tu da vidimo? Uopšte, da li nam sve što da nam otkriješ ili ko se bolje našao u seoskom okruženju od poznate ličnosti? Možda će gledalci malo čudno reagovati. U prvoj nedelji gledat ćemo Teodoru Džeferović i Baku Praseta. Možda će malo reagovati drugačije i možda nisu očekivali da će upravo on se naći u toj ulozi, ali moram da kažem da me on posebno iznenadio i da nekako da iskoristimo da sve ono negde što se dešavalo i što smo čitali o njemu, da možda mladim ljudima i pokažemo da kroz njegov odlazak i učestvovanje u našoj rubrici možda mladi vide kako je zapravo nije sramota boraviti na selu i raditi na selu. Sa životinjama je bilo malo nezgodno. Imali su zadatak sa pilićima i tu je bilo onako malo Teodore više nezgodno, a traktor je prepustio da vozi Teodore. Reci mi, Marija Šerifović je prva gošća emisije Shock Talk. Koje je to nezgodno pitanje koje si postavio Mariji Šerifović, odnosno koje ćeš postaviti? Govorit će za nas Marijina učiteljica koja ima 87 godina. To je prefenomenalna gospođa, ja se prilikom zahvaljujem. Šta je ona rekla? Otkriće kako je zapravo Jelena Tomašević pobedila Mariju Šerifović i Marija Šerifović je bila jako besna na Jelenu Tomašević zato što je Marija izbjegla pobeda. I taj prvi nastup Marije Šerifović vrlo je važan u njenom životu. Pevala je Whitney Houston, ali kažu da je to bilo jako strašno. Jedan od gostiju će ti biti i doktor Nestorović, pa ima neki zanimljivi deo vezano za njega i za njegovu životnu biografiju. O čemu se zapravo radi? Mislim da dosta ljudi kada govore o doktoru Nestoroviću govori u kontekstu korone i zdravlja i s obzirom na to da ga zaista dosta ljudi voli i da se sve nekako što on objavi, prenese, da sve što on kaže dalje se komentariše i zaista javnost netrmice prati sve što on priča i bila je ideja da odemo u njegov rodni Obrenovac i da uradimo njegovu životnu priču, da pokažemo zapravo kako je on uspeo u životu, možemo slobodno reći, iako životne okolnosti uopšte nisu bile ni malo lepe, ali ima tu i dosta zabavnih detalja iz njegovog života. Evo otkriću jedan ekskluzivno za Blitz,
doktor Nestorović je svojevremeno kao srednjoškolac putovao u Italiju, iako nije imao novca da se preveze vozom do Italije, pa su nešto oni to išli do Hrvatske, pa su iz Hrvatske presedali, ali ideja je bila da se švercuju farmerke. I onda je doktor Nestorović kupio oko 10 farmerica, prodao do Beograda, ostavio uvek svoje jedne i bio je glavni daso u Obrenovcu.